važna pobjeda za naš tim, veoma važna dva boda. Nadam se da će naše igračice nastaviti sa takvom igrom i u narednim utakmicama. Što se tiče igre, eto, ja sam dobila priliku da sticajem okolnosti uđem u igru, pošto je Mirjana dobila crveni karton. Nadam se da je moje iskustvo doprinulo pobjedu.